Drago mi je da vas zanima ova neverovatno dobra ponuda u vezi izrade vašeg oglasnika. Da li ste nekad razmišljali da imate svoj oglasnik? Ako niste, evo jedan bitan razlog. Tu možete da promovišete svoje i tuđe proizvode i date ljudima jedno korisno mesto da dođu, da posete sajt, da daju svoj oglas i tako upravo vide reklame koje tu prikazujete. Ima još nekih razloga zašto je to dobro, a ja od 2008. godine imam oglasnik, verovatno ste i bili nekad na njemu, oglasi na internetu.com. I evo kako izgleda strana sa poslednjim dodatim oglasima. Rešenje koje želim da vam pokažem je veoma zanimljivo i verovali ili ne, ovo rešenje ima nekoliko prednosti u odnosu na moj sajt. U ovom videu ću vam pokazati neke konkretne stvari da znate o čemu se radi. Nalazimo se na strani oglasnik.klikni za info. Tu možete vidjeti demo ovog oglasnika, kliknuti malo na linkove i jednostavno da vidite da je sve tako kako sam i ispričao u ovom videu. Ovo su test oglasi, čisto da možete da vidite o čemu se radi. U vrhu imate naslov sajta, podnaslov sajta, header, sliku, glavne kategorije. Zatim imate jednu reklamu u vrhu i jednu reklamu sa strane. Ispod su isečci oglasa sa sličicom, naslovom oglasa, kategorijom i kratkim isečkom samog oglasa. Evo recimo ja ću ući u ovaj zadnji da vam pokažem kako izgleda sam oglas. Da vidite kako je brzo otvorio stranu. Veoma je brz. Odličan je. Ovo je strana, naslov oglasa sa YouTube opcijom. Znači imamo dve sličice, dodate naslov oglasa, pojašnjenje oglasa i dodati YouTube. Ispod se nalazi formular da se kontaktira oglašivač. Dodavanje oglasa je veoma jednostavno i možete odmah ljudima dati da daju oglas, znači bez registracije, a možete u administratornoj zoni podesiti da moraju da se korisnici registruju pa tek onda da daju oglas. Vidjet ćete uskoro, pokazat ću vam administrator zonu, veoma je konkretna i jednostavna. Znači ono klasično biranje kategorije, naslov oglasa, tekst oglasa, lokacija, mesto, ime, slike, također možete da stavite 2 ili više komada, zaštitni kod i objava oglasa. Tu je boks za pretragu, možete da stavite i lokacije na oglasniku, tako da imate kategorisane oglase i po lokacijama i po standardnim rubrikama. Idemo sad u administrator zonu da vidite kako to unutra izgleda. Evo nas unutra i ono što je veoma zanimljivo kada se logujete unutra i sada ako osvežimo, u stvari moment samo idem na startnu, i ako osvežimo ovu stranu primetit ćete nove linkove ispod svakog oglasa. Tu odmah direktno na web strani možete da uredite oglas, onemogućite, označite kao nepoželjan ili da brišete. To je veoma zanimljivo, na mom sajtu nema ta opcija, tako da možete brzo da intervenišete. Vraćamo se u administraciju, kad uđemo unutra to izgleda nešto ovako, konkretno ukupno oglasa 6, sa strane imate linkove, pa ajde da uđemo u te linkove, oglasi, ovdje možete da također brišete oglase, pregledavate, kategorije dodajete i brišete kategorije, lokacije također, nalozi. Ako omogućite registraciju na sajtu, tada ćete imati podatke od vaših korisnika ovdje u nalozi opciji. Idemo u podešavanja, a ovdje su super podešavanja, jednostavno i konkretno. Krenuo bih od izgleda. Imate na raspolaganju podrazumevanu bez zaglavlja i mobilnu verziju. Recimo, oglasi na internetu.com nemaju mobilnu verziju sajta.
ovaj sajt ima mobilnu verziju, tako da ljudi mogu preko mobilnog telefona i da fino vide sajt, a mogu i da dodaju oglas. Zatim tu imate linkove za podešavanje. Recimo, vidimo ovde. Ovde imate podešavanje. Korisnik mora da se registruje za upis oglasa. Ako je opcija true, to znači da. Evo, ja ću sad to selektovati. I ako sačuvam podešavanja i uđem u dodavanje oglasa, tada možete da primetite da imamo boks za logovanje, a ako nemate nalog, registracija naloga. Da vidimo kako izgleda taj boks. Korisničko ime, e-mail, 2 put lozinka, zaštitni kod i dugme za prijavu. Odlično. Zatim imate da dodate reklame. Rekli smo, sajt ima 2 reklame. I tu uređujete reklamu. Ova je za reklamu u vrhu, a ova za reklamu sa desne strane. Ono što ćemo uraditi za vas je da ćemo vam pomoći u samom startu. Podesit ćemo da taj sajt izgleda kako vi želite, znači pozadinska slika, header slika, da obličimo jednostavno da to bude onako kako vi to želite. Eto toliko u ovom kratkom i konkretnom video zapisu. Izaberite opciju u shopping karti da imate vaš oglasnik. Biće tu više opcija. Naravno, uvek možete da me pozovete na telefon za više informacije, da vidimo tačno gde ćemo da postavimo taj vaš oglasnik. Da li će to biti na vašem hostu, na našem hostu, ili ćemo da nađemo neko treće rešenje. U svakom slučaju, ovo je bio video za vaš novi koristan oglasnik. Veliki pozdrav iz ofisa sajt izrade od Dragoslava. Čujemo se u nekom drugom videu.